Danas na repertoaru Kratkog bioskopa je film koji je našu sagovornicu doveo do diplome i odveo u Kan. Ja nikad nisam bio u Kanu, a isto tako mislim da nikad nisam bio tamo gde danas razgovaram sa njom. Moje ime je Nikola Pavlović. Nikola, a vi gledate Shorts. Dobrodošli. Radimo danas. Danas sam ja očigledno u ulozi manikirke. A. Iako sam navikla da budem mušterija. Ćao, Saro. Ćao. Ćao, Saro Marković Saro. Otkud to drugo Sara nakon prezimena? E pa, davne 2000, recimo, 11. kada je počeo Face i sve. I onda su izvali u nekom trenutku, dodali su opciju da može se doda nadimak. I svi su se zvali tipa Miloš Petrović Pera, Teodora Ratković Teja, i onda sam ja kao, ne znam, iz nekog svog bunta napisala Sara Marković Sara. I to je, nekako je catchy, ljudi su usvojili, onda me vide na ulici i kažu Sara Marković Sara, jer može se otpeva. I onda sam odlučila da zadržim. Može da se otpeva, to ti je. Kako si, Sara? Hvala na pitanju, dobro, umorno, raspoloženo. Umorno, radiš nešto ili... Da, na četiri neke strane sam. I što je super, baš uživam, ali to kao, treba se probuditi, oprati sudove između svega toga, prošetati psa, odraditi intervju, tako. Ima puno obaveza. Reci mi ovako, znači ti si rođena 91. Završila Akademiju umetnosti u Beogradu. Jesam. Diplomirala. Diplomirala, sa brazilkom. Bravo, bravo. Šta trenutno radiš? Mislim, da je neki sad projekat koji ti je sad aktualan i... Pa ovako, jedna od stvari koje radim je idem na master u Americi, iz Beograda. Wow, bravo, bravo. Pošto je trebalo da putujem tamo i kao da se preselim, međutim zbog korone, to kao, svi su prešli online, tako da ako me sretneš u kafiću, ja nisam tu u stvari, ja sam negde u Bostonu, učim kako se piše scenarijo i tako dalje. Tako da imam to, što mi je potpuno paralelni život od ovog ovde, gde imam, snijem sad nešto u Čurugu u Vojvodini, to je kao neki moj passion projekat, jer sam skapirala da kao, ne mogu da se oslanjam na to da li će neko da mi da nešto da režiram, i yes. Onda je mnogo bolje da kao radim svoje stvari kad god mogu, tako da radim to, pišem treatmente, ubijam se od pisanja i pokušavam da režiram, tako da eto. Divno, divno. Reci mi sad, nešto sam čitao o tebi u tvojoj biografiji, stoji da trenutno radiš na nekom projektu koji ima veze sa ekologijom. Pa ništa, napisala sam scenarijo i poslali smo na konkurs na procesu za kratki igrani, pa čekamo rezultate. A priča je SF i smeštene u budućnost, u trenutak kada je ono kao više niko nema sumnju da se dešavaju klimatske promene, već su one vrlo, ono, vrlo jako pogađaju zemlju, a dešavaju se migracije ozbiljne, pošto kao ceo ekvatorijalni pojas u principu će morati da se iseli za nekih 30 godina, jer će biti previše toplo i sušno i tako dalje. I moja radnja filma je smeštena u to doba kada su klimatske migracije, a naša junakinja pokušava da ima dete i to je sad moralna dilema kao da li roditi dete u ovakav svet ili ne. Naravno, dešava se tu i spoljna katastrofa, zagađena voda i tako. A otkud to? Kakve ti veze sa ekologijom imaš? Pa, to mi je postalo baš obsesija u nekom trenutku, kada sam malo ušla u tematiku, na primjer ovaj Green Fest, ako znaš, koji se odvija svake godine u Domu omladine, to je kao najveći izvor informacija za mene bio, jer kao imaš osim najboljih filmova koji se godinu dana, dokumentaraca koji se naprave u ekologiji, imaš i predavanja koji su strašno, strašno dobra. Gde, ne znam, onaj naš poznati klimatolog Vladimir Đurić, on stalno drži neke tribine tamo, ja sam onako slušala njega šta priča, koliko jednostavno, koliko surovo
o svemu tome i potpuno se zapalila. Onda sam krenula gledam brdo dokumentaraca i bilo fuzonu, ne mogu verujem da kao nekako si u stanju da živi život potpuno u neznanju od toga što kao u široj perspektivi što se dešava. I ono, opteretila sam se time skroz i kao u nekom trenutku mi se sklopilo i napisala scenarija. To je za početak ono što mogu da uradim osim kao u ličnim navikama da, što sam promenila razne neke stvari, ali nekako smatram da je potrebno da ljudi koji imaju privilegiju da nešto promene, da je njihova dužnost da promene. Apsolutno se slažem sa tim. Da, treba biti društveno angažovan kad god postoji mogućnost za to. Evo recimo ovako nekih 5 zanimljivosti o sebi, kako bi što bolje predstavila sebe našim gledalcima, zoomerima i zoomerkama. Može. Daj gledalci. Najveće zanimljivost u vezi sa mnom, čan se nije najveća, ali slatkiši su mi najveća pasija i ne postoji ništa, nijedan film, nijedna knjiga koji me mogu više ispuniti nego slatkiši. Tako da, ja sam slatkiši scout, znači ja odem u prodavnicu i prva znam kad je nešto novo na rafu, prva ga probam. Su to više čokolade ili neke bombone ili tako nešto? To su čokolade, to su keksevi sa čokoladama. Aha, znači čokoladne stvari. Čokoladne stvari. Isključivo kao mlečno. Što se kosi sa mojim ekološkim stavima, ali dobro, polako, jedno po jedno. Da, ne može sve odjedno, da. Možda malo veća zanimljivost je ta da smo, moj tata praktikuje Falun Dafa, što je neki oblik kineskog budizma i oni su politički proganjena grupa u Kini. Stoga svaki put kada dođe neki kineski zvaničnik ovde, moja cijela porodica je pod prismotrom. Tako da, eto, to je dosta onako zanimljivo. To je dosta zanimljivo, da. Dobro. Ajde sad, imala sam papagaja 16 godina, zvao se Sokrat i bio baš kao pas kad neko uđe u kuću, ono sleti na rame i kao ponaša se kao pas. I samo jednog dana capnula. A dobro, 16 godina je, ja mislim, dosta za papagaje. Da, da, da. Da. Ne znam koliko žive tačno, ali mislim da je to... On je mogao da živi kao do 30, ali nemam pojma, voleo je da bleji na ramenu dok se pegla. I onda mislim da sam možda nadisao previše. Svako sam čuo, bilo super družiti se s njim. Da. Mislim da sam probala skoro svaki sport na ovom svijetu. I ni na jednom nisam ostala. Gde si najduže ostala, u kom sportu? Šta ti je bilo najzanimljivije? Na odbojci i na jogi-jozi. Jogi-jozi. Da, jogi se uvek vratim. Ali mislim da nekako postulat mog života ne biti redovna ni u čemu. Dobro, dobro. Rođena sam dan pred novu godinu. I ceo život su me uvek pitali da li dobijem jedan poklon ili dva. Jel dobiješ jedan ili dva? Prošla su vremena kada sam dobijala dva poklona. Isto dva, kao za rođendan i za novu godinu, pod svakog člana porodice to bude, to je dosta poklona. Da, bilo je trenutak kad se ono, nakupim keša i onda... To je to kao, 17-18 kad već te interesuje lova, a kasnije ne, ono kao... privezak. Šalim se. Ali ovo nije to više kao što je nekad bilo. I onda se sušim tokom cijele godine, kao nikome ništa ne desi. I onda sam istripovala da slavim polurođendan, kao na 6 mjeseci od rođendana, čisto da... Pa malo da se još nakupno. Sosvežim. Jasno, jasno. Tako je bilo u Kanu. E, pa super. Super je u Kanu, mnogo je lepo, treba ići. Treba ići. Da, da. E, išla sam i skapirala sam fazon koji kao, ono, prosto treba nekako da odeš tamo spremna sa raznim nekim dokumentima, vizitkama, storylinovima za nove stvari. Ja sam nekako tako samo kao otišla tamo, nisam imala minimum producentke sa mnom, jer se tako nešto iskomplikovala, sam tako sama lelujala, išla na te kao markete, gledala filmove, ali suštine je da, ono, doživiš to kao neki veliki poslovni sastanak i da... Da, budeš... za ostvarivanje kontakta i svega, da. Tako, ali sa kao nekim konkretnim projektima i rešenjima. A tako da sam sad malo opipala situaciju i sledeći put znam šta mi je činiti. Da, gde se mi sad nalazimo u stvari? Zašto smo mi ovde? E, mi se nalazimo u jednom
predivnom salonu, kao što su i svi ovaj, saloni lepote, jedna predivna stvar. Pa, zanalazimo se zato što si ti to istripovao. Ja. Ovaj, pa ništa, kratki film Brazilka se odbija većinski u salonu za lepotu, zato što je, generalno sam fascinirana tim kao mikrokosmosima unutar nekih prostora i volim te specifično ženske prostore gde muška noga nije kročila, do dana. Sad ćemo da pogledamo film Sare Marković Sare, Brazilka, a onda se nakon toga vraćamo i malo razgovaramo o samom filmu. Uživajte u filmu. Jebote, stvarno, meni nije jasno da li postoji neko ko je u normalnoj, iskrenoj vezi ili su se svi samo jebu sa svime i to je to. Mislim, možda sam ja nešto pogrešno skapirala, možda ja nešto previše očekujem, u stvari su svi u nekim disfunkcionalnim odnosima, neka muško-ženska sranja, samo neke gluposti, jer ne znam zašto samo ne može da bude normalno. Duša moja, je li to tebe dečko prevario, ha? Ma nije stigao, raskinuli smo. Ja. Pa ništa, šta nije profunkcionisalo dva meseca. Pa dobro, pa što da lopaš glavu? Pa ne, tražim smisa, razumeš, tražim neku logiku u tome. U svakom slučaju bila sam u nekoj bleji, znaš. Sedeli u lokalu kod tog nekog tipa i posle toga otišli svi kod njega. Oni su stari tip, znamo se iz grada, ima neku cool ženu, sve kako treba. Znaš, kad imaš siguricu, da prosto nik neće da te muva. Pritom, on silno gotovi mog do jučerašnjeg dečka, savetuje me nešto i samo u jednom trenutku on mene pita... Jel mogu da ti ližem? A? Da, juku, zbunila se, on kaže... Ne, ja ne muvam te, nego samo kad sam na hoksu, baš volim da ližem. I ja kažem, pa jebi ga ja onako. Ajde malo, ako ti se ne svidi, ti mi kažeš. Bože. Jebote, ima ženu, čoveče, šta ti nije jasno? Da, a on? On kaže, nema to veze ni sa njom, ni sa tobom. Nego, samo mi se radi ta radnja. Ja kao da skrenem s teme, razumeš, vidim neku sliku. Ono si je ti slikao? Brate, istripovao si se. Pa dobro, ali nekako... Svidjet će ti se. Brate, izvini... sve je okej, okay, ono, ne... Kapiram, mislim, razvaljeni smo, ono... Sve je cool. Show program. Bože, kakav jadik. Pa gde mu je ta žena? Sluši sad ovo, ide najbolji deo. Ja izlazim odatle i parkiraju se kola. Iz taksi izlazi ona. Sa koferima. Pogleda me pravo u oči. Mislim, možda bi mi u nekoj situaciji to bilo kao interesantno, ali ovako, matori, ofucani ljigavac, razumeš, oženjen, koji pritom, znaš kakva je moja žena? Kažu da je car, uspešna, prelepa, ja ne znam kako je ona došla u situaciju da je muž vara. Mislim, onda smo svi u kurcu, razumeš? Znaš šta? Čudna su sorta ti umetnici. Ajde, reći ću ti o kome se radi, ali da mi kažeš da nećeš nikom reći. Šta me briga ko je? Meni ti onako svi sve pričaju. Na kraju će neko da me rokne, jer previše znam. A dobro, ali znači li mi nešto da znam, molim te. Ajde, slušaj. Simona. Simona, bre, Simona Krstić. Čekaj, bre, Simona Krstić, ćerka onog novinara što je napravio skandal nekom političaru. Simona što se venčala inkognito u Meksiku. Pa ona je moja mušterija. Pa, pretpostavila sam, videla sam da ti lajkovala salon. Pa da, bre, jao. Radim joj noge i obrve odmah posle tebe. I znaš da je ona malo opičena? Pušta dole dlake. Sve to prepona depilira, a dalje neće. Užas. Okreni guzu.
Ma ne brini ništa, Ljubavi, neću ništa da je kaže. Ma znam, Simono, muž je slikar. Stalno mi iskaču njegovi inventovi na fejsu. Jaco, molim te, nemoj da kažeš. Znam da nećeš namjerno, nemoj samo sad da se izlaneš dok ti je sveže. Pa širi. Ma ne brini, Ljubavi, prvi put te radim. E, a Jaco, drugi put ćemo ruke da radimo. Uh-huh. A šta kaže ta Simona, kako je ovako? Znaš kako ima odvratne palčeve na nogama? Kvržave. Meni je to grozno kod žena. Dobro, to ovako kao čovek. Aha. Ja mogu da vam kažem sve o njima. Kažite. Vidi, taj Vlada to je jedan samozadovoljni kreten koji misli da je još uvek mladić. Ne shvata da nije. On čak nema ni kapacitet da shvati realnost, jer nema odgovornost prema životu samo. A ona je jedna jadnica, jedna učenica, jedan fikus. Kako je ostaviš, tako je i nađeš. Čak ne moraš ni da je zalivaš. Možeš da je zalivaš jednom u dva meseca, ako je još i povedeš na večeru. Pa to je wow! Pa to su fanfare. Po tome se priča dve naredne godine. Ne znam, je pričam o istoj Simoni Vlada. Ne, pričate, ne pričate. Danijela se upravo razvela pa je malo potrešena. Vidi, dušo, ti moraš da kažeš toj Simoni šta se događa. A to da li je tvoja Simona ili moja Simona, to više nije važno. Žena je slepa kod očiju. A veruj mi, jednog dana ćeš i ti biti u istoj situaciji. Samo ćeš da se probudiš jedno jutro i kažeš sebi... Jebote što sam bila glupa. Eto, tako to ide, dušo. Mogla bi da učiniš dobro delo, da skratiš ženi muke. Dobro, čuli smo sve. Ajde ti sad završi nokte, pa ćemo posle kafu, devojka žuri. Šta mi mislite, da ja treba da kažem? Mislim, valjda ima neke bliže ljude. Bliže ljude? Pa vidi kako sam ja imala bliže ljude. To su sve govnari koji samo ćute, veruj. Idem ja ovdje, radim nokte. Jel, mogu ja da zapalim jednu, molim? Ne može, strpi se, ljubim te. A šta je vama to bilo s mužem? Ma, ona i Raul su živjeli u Španiji, mislim, on je rodom odavde, ali je Španac. I imaju dva sina i tako, 20 godina su oni bili zajedno. 25, dobro, 25 godina. I provali ona u jednom trenutku da on ima kao neku drugaricu u škole, bude njoj to sumnjivo, ali on će njoj kao, ma, ti umišljaš, ti paranojišeš, ti nisi... Možeš da zamisliš, on priča kako je meni dosadno, pa i zato ja joj nešto izmišljam. Ne pitam se zašto mi sin ima keca iz Ladanja, nego se bavim tako da izmišljam neke stvari koje nisam i onda se ona lično uverila da mu je ta drugarica 10 godina mlađa i sad je ona ostao tamo kod kuće, a ona se vratila s mlađim sinom u Beograd i to ti je to. Brate. Vidi, najbolje što možeš da uradiš je da kažeš Simoni šta se dešava. A otkud ti znaš kakva je ona prema njemu? I na kraju krajeva čovjek ništa nije uradio. Zato što sam ga iskulirala. Možda bi ti pristala da si bila izdepilirana. Ne znam, možda mora da se snalazi, pošto ga ova pravi budalo. Ajde, onda je to u redu. Ajde, reci konačno šta znaš. Možda je nesrećan. Ona ili radi ili priča o poslu. Može da priča o emajliranoj kvaci pa ceo tretman. Moš misliti, jadan on. Dobro, što su onda ošte zajedno? Što? Možda je trudna. A ta, i jeste rekla da je kasnije, ono, kad je bila prošli put. I šta sad, ti hoćeš da upropastiš nekom život da bi se osjećala bolje? Pa dobro, šta, ako je začela tamo kad je bila na prošlom tretmanu, znači da može i dalje da aborti. Vidiš, u moje vreme mi smo pravili decu iz ljubavi. Ljudi, možete samo prestanete da pričate o ženi koja nema pojma šta se ovde dešava. Samo zaboravite sve što znate o njoj. Ajde ti završim guzu. Fuck! Ćao, ženske, jeste vredne? Ćao, dušo! Ej, je li ima vremena za dva dima? Naravno, tamo da odem do WC-a.
Ja se ne mogu se vidiš, ali uzela sam ti ovu gorinu. Samo sam nas pogledala i pomislila. Ovo je toliko jaca da sam prosto morala. Jo, baš je slatko. Se svidje? Pa nisi morala. E, baš mi je drago. Mnogo je teško. Mm-hmm, katastrofa. Pa šta ti je? Nemoj da žuriš. Pa nisi stigla da nam ispričaš sve do kraja za žurku. Moram da pritvorim zbog dima. Kažu da se zove Vlada. Da je mnogo starije od tebe. Ajde, Lutko, i meni je petak. Pa ispričaj nam do kraja šta je bilo. E, gde si, mama? Izvini što sam ovako došla, jebi ga. Ja moram da te pitam. Molim te, reci mi zašto je varaš. Zašto? Koga varam? Znači, žena ti je car. Ja ne znam zašto ti to ne ceniš. Da li si ti svestan? To što se sviđaš desilo, to je odvratno. Ja te molim. Gle, ali ne razumeš, mi smo u otvorenom braku. Znači, to je naš dogovor. Stvarno si pička. Ne veruješ mi, a? Simona? Ne. Ajde, izađi, molim te, hoće mama da... Ne. Simona, molim te, izađi, hoće mama da te pitam nešto. Mislim da te varam. Ona piči, ima ti sati da vidiš onu izložbu što radi. Ajde, upade. Ne. Izvini. Meni je užasno neprijatno. Izvini ti, što je Vlada tako kreten. Trebalo da ti kaže sinoć da svi uključeni moraju da znaju o čemu se radi. Ajde, upade, hladna. Kafa? Čaj? Ništa. Izvoli. Pa dobro, šta vi sad kao spavate s drugim ljudima? Mislim, ja ne razumem.
Zašto si toliko stegnuta? E, dopusti se malo. A šta je svrha toga? Šta je poenta? Zašto ne može da bude normalno? Aha, šta je to po tebi normalno? Šta je normalno? Da decenijima gušiš prirodne porive radi očuvanja čega? Ovamo krišom bališ na nečije fotografije sa Instagrama, lažeš, varaš. Hm? To je normalno. Mi verujemo da je prirodno i jedino moguće to ako smo potpuno iskreni. Pa možda... Ne znam, možda ste sam zreli za raskid, da li se držite za nešto iz prošlosti. Ja njega nikada nisam voljela više nego sada. Na kraju dana on dođe kod mene u krevet. I ništa nije jače od toga. Znači... Nikad nije onako kao što misliš da ćeš biti kad se zaljubiš. Vidi, ja sad znam da ti tražiš neke odgovore, ali istina je da garancije nema. Mislim, ne znam šta drugo da ti kažem. Dobro. Hvala. Eto. Možeš slobodno da se vratiš nekad na kafu. Neke kašice, neki blender nam se pokvario, nešto i zezno se cijelo dan sa tim. Ja sad vam tu dule dove lenke iz muzičke. Ne znam da posljedno.
Nemoj da pričaš da se sve to dogodilo. Bože, kakvi frikovi. I? Šta ćeš sad? Pa ništa, šta ću. Izlazim, živim život, pa šta bude? Ele acabou, plena amada, na cachoeira passou. Bebendo seus filhos na terra, trazendo bem o amor. Ele acabou, plena amada, na cachoeira passou. Bebendo seus filhos na terra, trazendo bem o amor. Pra combater a mandinga, correu a gira, girou. Os males de todo mundo para o espaço levou. Pra combater a mandinga, correu a gira, girou. Os males de todo mundo para o espaço levou. Pensamento em meu pai, nada tenho que temer. Ele só me pede a fé no mundo é poder. Ele só me pede a fé no mundo é poder. Ele só me pede a fé no mundo é poder. Gledali smo film i sad mi reci kako si došla na ideju za ovaj film. Pa pre svega, kao što sam ispričala maločas, sam fascinirana bila salonom kao jednim mikrokosmosom gde se super neke ženske priče pričaju, u stvari životne priče. Prođe gomila nekih zanimljivih likova i to mi je bilo ono. Generalno obožavam žene, baš nekako su mi inspiracija. To je na jednu stranu, a na drugu bila sam dosta po gradu i kao susretala sam se sa, da kažem, nepristojnim ponudama. Mislim, to kao oženjeni muškarci koji stalno kao hoće nešto. Baš sam se nagledala tih stvari i onda nekako prosto sam imala potrebu da probam da skapiram o čemu se radi. Dakle, priče donekle i autobiografske stvari. Apsolutno. Sve one kadro jedne sekvence gde smo videli Minu Nikolić kako zamišlja sebe u budućnosti, jel vidiš u nekoj od tih priča i sebe ili, ili vidiš u svakoj ono potencijalno da postoji mogućnost? Pa to je taj nužan proces razmišljanja u kom se zatekneš kada si ufuzono ok, jel postoji neki smisao ili ima neke pravde, da li tvoji postupci i radnje uopšte će rezultovati, da li utiču na to kako će ti biti u životu ili kao, ne znam, si ti strava ceo život, a kao prosto ti se desilo, upam da te muž vare ili dovode ono. Znaš kao, ne možeš da se ne zapitaš svih mogućih opcija koje mogu da ti snađu u životu. Da. Da li je, koliko je teško u stvari naći pravu ljubav danas? I zašto je teško? Pa, ja bih voljela da znam odgovor. E, pa mislim da smo dosta svi individualisti, tako smo uzgajani i nismo naročito navikli na kompromise. S druge strane, svako nekako želi za sebe najbolje. Danas imaš prilike da istražuješ život u domenima kako nisi mogao pre kao 50 godina ili još ranije. Ceo koncept porodice je malo drugačiji, ljudi su slobodni, tako da ona sve to
i proces istraživanja, ali generalno mislim da su ljudi dosta individualisti i da kao kad se sretnu i gotive se i sve je super, opet nekako svako vuče na svoju stranu jer je naviko da ona fura svoju priču. Ta u stvari za jednu devojku predstavlja i znači kozmetički salon. Pa ja mislim da je to kao neka vrsta psihoterapije gde odeš jednom mesečno i rekapituliraš šta se sve zbilo. Ali je to taj odnos koji je kao možda sestrinski ili kao neka, kao da imaš neku dobru tetku s kojom pričaš, koja te razume, s kojom možeš da pričaš one intimne stvari o kojima ne možeš sa članima porodice, a prijatelji su previše nekako u životu zastupljeni, a ovo je taj odnos koji je kao dođeš kod tetke, ona te razume, ona ti da savjet, ona zna mnogo više od tebe i kao izađeš iz salona kao posluje psihoterapije. Samo bez plakanja. Mada ako je neka ozbiljna depilacija ili nešto se dešava, da se malo... I to isto. Reci mi neku svoju anegdotu iz kozmetičkog salona i neku anegdotu sa snimanja filma Brazilka. Ajde prvo sa snimanja, pošto to tu svakako ima anegdota. Mm-hmm. Desilo nam se dosta nekako nedaća, kao propostavljam i spimo na svakom snimanju. Snimanja se prosto opiru postojanju. Uvijek se desi nešto loše. Pošto smo mi iznajmili stan koji smo pravili da bude salon, zato što je to bilo jedino smisleno rešenje, jer smo morali 2,5 dana da budemo samo na tom objektu. I onda kad smo došli prvi snimajući dan, baš u toj ulici, kvar na cevi, ono, drilaju, ne možeš da snimaš zvuk, kao nema opcije da se snima. Onda, okej, to sačekamo, uredno sačekamo. Onda nam se desilo to da glumica koja je bila zaposlana na nekoj drugoj seriji i trebala dođe kod nas na snimanje, ona je došla, presvukla se, pozvali se da treba da se vrati, ona se samo vratila i mi nismo snimili to što je trebalo snimo i nekako sve to skupa je dovelo do toga da smo morali da dosnimamo, što je strašno onako psihički zamoran proces, jer kao ono, dobro je snimanje završiti u jednom dahu, jer kao kad krene da se razvodnjava, to je ono, kreneš i da sumnjaš u projekat i da ono, treba ponovo dići vojsku i sve kao entuzijastično od početka, ali mi smo uspeli, ja hvala Bogu imam najjaču ekipu u gradu. I to je sasvim uspešno urađeno. Naprimjer, imamo 5 mjeseci kasnije smo snimali to do snimavanja, isto u salonu, totalno drugi prostor smo okračili, doneli istu scenografiju. Mina je imala kosu, jedno 5 prstiju dužu, ne znam kako je tako brzo rasla kosa, ali I onda je Minja nekako to uspela da sanira ukosnicama i kao apsolutno se ne vidi u filmu, da postoji vremenski razlog. A tebe zapravo u nekom kozmetičkom salonu trigerovalo nešto da napraviš ovaj film ili si samo imala priču o kao nekoj modernoj ljubavi i onda si uzela taj početak kao da bude kozmetički salon jer ti je to upravo to što si rekla? Prvo sam imala ideju o kozmetičkom salonu zato što sam toliko bila oduševljena kao mojom ženom koja me depilira i tom nekom drugom koja je onda usledila, onda sam bila poznala, aha, ovo je nekako fantastično. I kao moram da napravim neki omaž ženama sa depilacije, bukvalno sam se tako osetila. Ali ne mogu kažem da postoji sad neka anegdota. Znam da kada sam istraživala za film, sam išla baš kod moje devojke kući da malo vidim, da se ispričam s njom kako ona to radi, šta. Čak sam bila u nekom trenutku razmišljala da ona glumi depilatorku. Jer kao, zbog tih poteza, zbog tehnike itd. Znam kako se radi. Baš je bila dilema, ali na kraju sam se odlučila za glumicu. Mislim da to pravi izbor, definitivno. Zvan Jeliku Simić. I onda kad sam išla tako kod nje kući, to je, upoznala sam se sa svim kako se to radi, kako to izgleda iz njene perspektive kada priča, a ne da je samo ona koja sluša. Eto. Sad bih voleo da te prepustim Dalibor Kijovandić. Ti si rekla da nikad nisi bila na manikiru. Nikad u životu. Eto, sad imaš prilike. Evo, prepuštam te Daliborki da prvi put u životu
okusiš čari manikira. Izvoli, Daliborka. A mi ostavljamo Saru Daliborki Jovandić koja radi i manikir, a isto tako i make-up artist. Zapratite na Instagramu, a mi se vidimo i sledeće nedelje u emisiji Shorts sa nekim novim rediteljem ili rediteljkom, sa nekim novim filmom i do tad uživajte u Zoomeru. Pozdrav! Ne podnosim turbiju.